Zovem se Marija Stojanović, imam 40 godina, u službi ovde u Ministarstvu unutrašnjih poslova samo od 2002. godine. Znači, ove godine biće punih 17 godina. Bila sam ovde u Nišu na studijama na drugoj godini studija i onda ovaj konkurs sada koji je bio izašao privukao me iz prostog razloga što je u to neko vreme ovo bila muška firma. A onda sam taj priliv žena ili njihova želja da žene budu zaposlene u ovoj firmi, to je ono što je mene privuklo. Roditelji su prvo bili začuđeni otkud ja u ovoj kući, odakle, kao sada ta odluka, u toku studija završila sam ekonomiju. Mislim, ekonomija nema nikakve veze sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, barem ne u onom prvom mahu. Ja to nisam videla nikakvu spregu tada između ekonomije i policije, ali kasnije su oni bili saglasni, jednostavno složili se sa mojom odlukom. Radno vreme moje je 12 sati. Radim kao šef smene u dežurnoj službi. Ono što ja trebam da obavljam jesu poslovi organizacije, koordinacije, praćenja, stanja na terenu, misli se na celu teritoriju grada Niša. Ono što meni izuzetno privlači jeste mogućnost da pomognemo drugima. Ljudi ovde kada se javljaju se iz nekog razloga, jer u stvari obično iz razloga kada im je potrebna neka pomoć. To je ono primarno čime se u stvari mi bavimo. Odnos kolega prema koleginicama je više nego dobar, više nego idealan, čak mogu da kažem. Mislim da je ovo jedan izazovan posao i mislim da svaka od nas je podjednako dobra u svemu što obavlja i što radi.